Jer ja kad sam rekla kolegama da ti dolaziš, iako radimo u istoj medijskoj kući, svi su rekli, Ivan Gajić, pa šta, on je baš uvek nasmejan, vrcav, šta on ima da kaže, kao... Da, ispričat će vic. Da, a međutim, mislim da je tvoj život sve samo ne vic. Ja sad imam 37 godina. Meni i dalje najveća želja i najveća sreća zapravo kada ja sebi kupim Kinder jaje. Mamina penzija je bila tolika da je mogla meni da kupi jednu drvenu olovku i naranč. Persiram čoveku, vidim ga prvi put, ne mogu da mu kažem ti. Kako to izgleda? Ti sad sretneš svog oca posle nekog vremena i ti njemu... Koliko da, brdo godina. Na vi. Između ostalog, tebe opisuje hrabrost, ja bih to rekla. Jel misliš za sebe da si hrabar? Ne znam.